I sad da kažem najveća priča i zato Partizan danas možda i jeste najveći u Evropi, dolazak Željka Obradovića i taj novi upravni odbor kada je meni istekao taj prošli mandat, dolazak novog upravnog odbora i najvećih srpskih privrednika koji sad sede u upravnom odboru, koji daju svoj novac u Partizan, gde jednostavno navijači su prepoznali i dolazak Željka Obradovića i kvalitetne ekipe. A kako ste Željka ubedili da dođe? Pa to je veoma interesantna priča i to je isto meni, da kažem, dalo određenu snagu. 2017. godine meni tadašnji potpredsjednik moj Milan Iskrin kaže, ja mislim da ti trebaš, ja Željka nisam poznao Obradovića. Ja mislim da mi moramo da odemo u Istanbul da upoznaš ti Željka Obradovića. Pa kažem, bilo bi mi veliko zadovoljstvo. Željko Obradović, kao što danas i tada bio veliki, ozbiljan trener, dakle, trener koji je osvojio tu Euroligu sa Partizanom, koji je i tada i danas bio simbol svih navijača Partizana, pored naših legendi naravno, ali Željka su uvek tu prepoznavali kao najveći simbol, neku snagu Partizana. Ja odlazim 2017. godine u Istanbul kod Željka, u neki hotel, mi su bili sa ekipom i Željko usta i klanja glavu i kaže poštovanje gospodine predsjedniče. Ja rekao, Bože gospode, čime ja zaslužim ovo? I stvarno Željko je tad bio korektan prema meni, ono, zaista bio korektan, seo i kaže prve reči koje mi je rekao, ja zaista cenim što si to prihvatio, ja taj klub volim i onda mi pokazuje ovako svoje ključeve i Sintelon privezak koji je dobio 92. godine i danas dalje, kaže, nosim. Partizan je moja ljubav i kaže, mene zaista boli ovo što se Partizan nalazi u ovoj situaciji, bori se, a ja sam tu da ti dam podršku gdje se borim s tobom koliko god mogu. Moraš shvatiti da ja imam svoj posao, da ja imam svoj život, ali Partizan je deo mog života koga ja nikad neću zaboraviti, ni Kića, ni ja. I bukvalno mi je tako rekao. Ja sam tu prvo jedan baš divnih par sati s njim i taj razgovor s njim je dao, da kažem, određenu motivaciju i određenu snagu. I ja onda vraćam se za Beograd, onako pun utisak upoznao Željka Obradovića i razmišljam, zamisli sad situaciju, nekad se Željko Obradović vrati u Partizan. Sam sebi kažem, koja si ti budala, o čemu ti maštaš. I to je uvek ono, kao kad želiš u životu, kad si klinac da imaš dobar automobil. I sad, ceo život se boriš, zaradiš, ali znaš da ti je nedostižno i ne možeš da dođeš do njega. Ali maštaš, prođe neko sa automobilom, imaš pravo da maštaš, ko možeš ti brani da maštaš. E, tako sam ja bio u tom trenutku, sam razmišljao i ona godina korone, kad Željko nije teo da radi više, i ta užasno teška godina, ja sam se viđao s njim ovde u Srbiji i on kaže meni u trenutku, kaže, e, došli bi Vlado Andrović i ja posle 30 godina, bukvalno 28 godina u tom trenutku, 7-8 godina, došli bi u Partizan na kafu. Sad smo mi tad imali one prostorije na Dedinju gde ih imamo i sada onu super dobru kuću, kuću košarke gde smo mi celu istoriju stavili u tu kuću, gde su nam sada sve, da kažem, srce sistema, dolaze oni Vlado Andrović i ja sam u tom trenutku video da, tad sam prvi put osjetio da postoji nenormalno velika veza između njega i Partizana. Kad je on ušao, evo ja sam se sad naježio, kad je on ušao tu, njemu su proradile emocije. I on je video sve te postere po zidovima, replike razno raznih trofeja, on nikada nije ušao u Partizan od tada. Nikada nije ušao u Partizan. Znači nikada, nije on i Dragan Kićanović odlaska iz Partizana. I on ulazi tu i ja vidim, situacija mi je totalno drugačija. On s takvim poštovanjem je tu govorio. Meni je bio prezahvalan što je vidio takve prostorije gde ljudi rade, kako je Partizan u tom trenutku pokazuje neke potencijale, borimo se, stvaramo nešto i tako dalje. I mi tu sad odemo on i ja na terasu da razgovaramo. Naravno, ja sebi nikada nisam zabranjivao to pravo da mislim da bi on nekad se vratio u Partizan. I ja onda se našalim s njim i onda mu kažem bukvalno u nekom trenutku, zamisli sad situaciju, ti se vratiš u Partizan. I on se nasmije, kaže, pa to nema šanse, to se nikad neće desiti. I to je bila prva moja rečenica koju sam ikad izgovorio, da kažem, u našoj komunikaciji gde sam se našalio. A to je bila više moja želja koju sam ja gajio sve vreme, koju sam ja želeo nekako da mu kažem. Kao ono kada nosiš nešto u stomaku i dođe trenutak da nekome nešto kažeš. Ja sam to rekao, ali sam naravno to rekao da ne ispadne budala u tom razgovoru, da sad ja zovem Željka Obradovića, sad u Partizan, on raspao se sistem posle korone, ne znamo gde ćemo, sedmi na tabeli, dođu Partizan. I ona sezona užasno teška, ja sam znao da tada moram da povučem neki ozbiljan potez. Znao sam da moram da uradim nešto ozbiljno, znao sam da moram nešto da dam navijačima ili da se okrenem da odem. Ali moj odlazak iz Partizana u tom trenutku bi značio da se Partizan vraća u goru situaciju 2017. godine.
jer smo mi veliki dug imali 2017. pa smo ga smanjili 2019. pa je došao novi 2019. jer nije bilo navijača ili ostao tim, loši rezultati te godine i tako dalje. Ja sam znao da ću posle biti i ja krivac ako se ako dođe Partizan u situaciju da ode u stečaj i tako dalje. Ja onda stisnem zube i kažem sebi, ne postoji šansa ikako da to dozvoliš sebi u životu. Nećeš, znači otići ćeš kad budeš bio najjači, a ne kad si najslabiji. I ja onda preko nekih prijatelja dođem do Zorana Savića, zapravo sam ga i znao godinu dve dana preko toga, preko agenture, i mislim da je značajan potez bio u celoj priči dolazak iz Zorana Savića. Kažem, taj april, je li to 2021. jest, 2021. čini mi se. 2021. Zoran Savić dolazi u Partizan i ja sam se tu već i viđao sa Željkom Obradovićem. I Zoran, pritom mene Zoran Savić kaže, a šta ti misliš sad, pošto sezona ova gotova, cilj nam je da ostanemo u ABA ligi, mi smo završili sedmi, mogli smo završimo 10-11. Aca Matić prihvatio, smenili smo ovoga Filipovskoga, prihvatio i Aca Matić, da bio baš hrabar, ostali smo, da kažem, na toj sedmoj poziciji, i ja kažem Zoranu Saviću, ja mislim da mi treba ponudimo posao Željku Bradoviću. Zoran Savić se toliko ismeo tog trenutka i kaže, dobro si ti lud, kaže meni on. Ja kažem, ja to zaista mislim tako ozbiljno. Ja ne vidim drugog trenera koji će da vrati publiku i ne vidim drugog trenera na toj poziciji, niti ima trenera kvalitetnih kojim možemo ovaj posao da ponudimo. I ja kažem Zoranu Saviću, ajde ti ja da idemo, Željko bio tad u Barceloni, već došlo leto bilo, ja kažem, ajmo ti ja u Barcelonu da razgovaramo sa Željkom Obradovićem. Kažu, najde, ali ja mislim da si ti lud, kažem, ajde. Kažem, dobro, idemo da razgovaramo sa Željkom Obradovićem. I ja rekao, nekako mi je unutrašnji osjećaj da postoji šansa da se vrati Željko Obradović. Kaže on, dobro, idemo, kako god ti kažeš, ti si predsednik, kaže meni on. Mi odemo tada, imali sastanak sa Đordijem Bartomeom oko sledećeg godina, da molimo da nam da valid kartu za Eurokup. Jer nismo bili osvojili plasmanom u ABA ligi, niti poziciju da igramo Eurokup. Završili s njim sastanak, navijamo se, primili Željko kod njega kući. Mi sedeli smo kod njega na terasi i kaže Željko, onako spustio glave, kaže, koga ste vi mislili za trenera da dovedete uopšte? Ja ni pet ni šest kažem tebe. Kažem, molim. Ja kažem, mi nemamo drugu opciju. Ako ti nećeš, mi smo propali. Ma kaže, to nema šanse. Zoran Savić uti gleda, on kaže, ma nema šanse, ljudi. Što pričamo, neću da razgovaram o tom. Ja da budem trener Partizana sad posle 30 godina, kaže, da igram Eurokup. Ne postoji šansa nikako, kaže, ajde. Samo što ne kaže što kaže našem stalnom filmu, džabe ste krećeli. I sad mi onda počnemo da pričamo tu, kaže ona, pričamo o nekim ozbiljnim stvarima. Ja kažem, za mene su to ozbiljne stvari. Ja se stalno vraćam na temu. I u nekom trenutku, posle sat vremena razgovora, mi tu pričamo koga bi mogli, tako kaže, ja kažem, vidi, ja sam zaista ozbiljan. Znači, ajde budi trener Partizana, pa da jednu godinu budi trener Partizana. I on tu zastane, bukvalno u nekom trenutku, i pogleda meni, ne odgovori ništa. Znači, bukvalno ne odgovori ništa. Mi smo tu završili taj razgovor i Zoran Savić kaže meni, nakon 10 minuta odlaska Željka u kući, kaže, ipak ti nisi lud, kaže, i ja sam shvatio da postoji šansa. I onda kreću pregovori, kreću razgovori sa Željkom i bilo je zaista teško. Svi ti pregovori su bili, ajde da kažem, za mene pre svega stresni, jer sam ja to mnogo želeo da se dovodi. Ja sam znao što znači Partizanovi navijačima. Onda praktično on je otišao negde u Atinu i ja se sećam, meni rođendan bio 25. maja, ja dobijem od njega poruku, čestitam i on, rođendan 25. maja, moja sledeća poruka je bila kada ću doći da razgovaram. I on je tu dao neki neformalan odgovor, ali gotovo već maj, moram da nađemo trenera da bi napravili ekipu. Prethodna sezona, užasno teška, loša, navijači, i drvlje i kamenje na mene, ugasio je klub, ispunio je zadatak nečiji, grobar Partizana, Seljak, i za njih sam bio limar onda, nisam bio samo za ove Zvezde. Ja kažem, pa dobro, šta ću, moram da preživim i to, moram da izdržim, ne vredi, ja sam, sam sam tu čorbu pripremio, sam ću da je kusam, ne vredi, negde. I to je bila godina kad sam se ja osjetio dok nije Željko došao, da sam bukvalno sam. Znači, bukvalno sam, nosim krst sam svoj, nemam nikoga oko sebe, jednostavno, nemam saveznike, svi pobegnu od tebe. Kad si gubitnik, pobegnu svi od tebe. Pa, to je i u poslu tako, jednostavno. Kad si u poslu, znači, pitanje, u većini slučajeva i porodica pobegnu čovjeka kad pobegne u poslu, a ne samo prijatelji i kolege i tako dalje. I ja njemu kažem, kad ćeš da razgovaram, kad ćeš, i dođe jun mjesec, kaže meni, Zoran, više ne možemo da čekamo, mi moramo da idemo na tržište.
ovo nije korektno da mi čekamo, treba napravimo ekipu, mi nemamo trenera i tako dalje, i dolazi Željko. Ja sam se prvo tajno kao vidio s njim, negde u gradu tamo gde on živi, da neformalno porazgovaramo i zakažemo zvanični sastanak u klubu da on dođe kao trener, a ja kao predsednik, da ja stavim svoj program na sto, on kaže šta je njegov program i to je to. Onda dolazi Željko, da, to je bio jun mesec, dolazi Željko u klub, ja ga tu sačekao, taj razgovor je trajao, ja mislim, među 3-4 sata. On je sve živo ispitivao. Ne znam nije, a šta ćemo za ovo, a šta ćemo za ono, ali sve u kontekstu da se upozna sa situacijom. Kad smo završili taj razgovor, to je bilo toliko iscrpno za mene, ja sam uglavnom pričao, on je slušao. Dakle, to je bilo za mene puno iscrpno i onda on kaže, dobro, završili smo sadašnji razgovor, ja ću da idem. Ja kažem, šta ćemo sad? On kaže, pa moram ovo da razmislim. Ja kažem, nemoj dugo. A on kaže, meni a kako ti misliš, donesem sad odluku da ja budem trener Partizana, gdje se nalazi klub? A ja kažem, što da ne, ali ti voliš Partizan? Kažem, pa volim. Pa jesi nekad radio tamo, samo i zaparili tamo gdje voliš? A naravno će da budeš i plaćaš što bi budemo mogli te platiti. Kaže on, pa jesi u pravu, kaže, jesi mlada, jesi u pravu. A dobro, ipak moram da razmislim malo. Znaš, meni su pomešane emocije i sad ovaj profesionalni život koji ja ovdje imam. On odlazi, nikad teži dani, nikad teži noći. Znači, ja razmišljam neko samo da pristane. Ja nisam drugu opciju imao u glavi. Ja ne znam šta bi radio da on je prihvatio u tom trenutku. I mislim, Zoran je sasvim profesionalno bio u pravu s ovim profesionalnim strani. Mislim, da imamo dve, tri opcije. Pa da razgovaramo i rekao, ja neću i mi imamo drugu opciju. Ja u glavi nisam drugu opciju imao. I ja jedva čekam da on zakaže taj neki drugi razgovor i posle ti 4 dana ja njega zovem, kažem daj molim te da se vidimo, moramo ovo da dovedemo do kraja, ali sam toliko bio uporan, znači bio sam dosta na samom sebi, a kamoli njemu. I dolazi on ponovo na razgovor kod nas u klub, sedam on ja, Zoran preko puta tamo u kancelariji. Kod njega mi porazgovaramo, ponovo smo razgovarali 2-3 sata, ja sam njemu ispričao koji je program, kako ćemo da obezbedimo budžet, šta ćemo da uradimo, koji su naši planovi, koji su dugoročni planovi, šta je moje razmišljenje, koga ćemo da dovedemo u klub, da da okupimo ljudi iz biznisa, da ne budemo samo na teret državi, da moramo da vratimo navijač, da će navijač se vratiti njegovim dolaskom i tako dalje. I u nekom trenutku ustaje, meni pruža ruku i kaže, ja sam trener Partizana. I sad on stoji, drži ruku, ja sedim i gledam u njega. Ja kažem, šta je, nećeš? Ja kažem, hoću. Ja ustajem i pružam ruku. I kažem, čestan ti, meni samo što suze nisu bile pošle. Sad mi sedamo, on nešto priča, ja ćutim, jesi izgubio to tamo. Kaže on, a šta, nisi zadovoljan? Pa kažem, čekaj polako, sad čekaj. Za šta sad čekaj? Da razmislim, a? Kaže mi njima, kad ćemo ugovor potpišem? Kaže, pa ne moramo sada potpišem ugovor. Pa ako mora potpišem ugovor, kako si prihvatio, neću potpišem ugovor. Da ne ugovor. Pobegneš. Pobegneš. Kaže on, pa potpisat ćemo ugovor, ja vremena za ugovor. Ja tebi verujem, dogovorili smo se, kaže meni. Ja kažem, pa dobro. Ajde, ja kažem konferenciju za medije, sutra ja mu kažem. Kažem, ne mogu, ja nisam tu sutra. Ja kažem, pa ne može tako, pa kako sad? Šta mi sad radim? Ja tebe ne razumem tačno. Znači, neću potpišem ugovor sutra, nećemo konferenciju za medije sutra. Ja kad sad razmišljam, ako odemo za konferenciju za medije, on ozbiljan čovjek sjedne i kaže, ja sam trener Partizana, to je taj trenutak, mislim, neće niko da ima dilemu da jeste. I ne imaju niko niče da veruje, reći da sam lud u onoj situaciji. Odlazi, on kaže, ajde razmisli pa ću ti javiti. Jer, šta više da razmisliš? Majko Božije, više ne mogu da čekam, šta više razmislim. Ja zovem Zorana Savića, rekao, Zorane, donesi po rakiju, da nazovimo Željko i postao trener. Zoran gleda u mene, gleda u Željka, seli tu da se kao počastimo, čestitamo, kaže, kad ćemo ugovor, kaže on kasnije. Pa kaže, kako pa kasnije, kako kasnije potpišem ugovor, jesi trener, nisi? Kaže, pa jesam trener. Pa kažem, dobro, kad ćeš da saopštimo? Kaže, pa dobro, ajde ti ja im kad ćemo konferenciju za medije. I sad, meni ta, ja nikako da dođem kući, ne smijem nikom da kažem. Ja ne smijem nikome da pričam da se to dogodilo uopšte. Otko znam, reći će sutradan, neću, ja znam, predomisli se. I on kaže meni, nemoj da brineš, ja sam to prihvatio, prelomio sam u glavi, ja sam to negdje u sebi nosio, ja sam to želeo i tako dalje. I sjećam se naše konferencije za medije. Mi dolazimo, to je bilo neko hotelu, nije ni važno. Mi dolazimo, kad su nas kameru snimile zajedno, ja sam tog trenutka shvatio da je Željko stvarno predsjednik. To je to, imam dokaze. I tako se dogodilo to i sad ova velika priča koja je nastala je zapravo nastala njegovim dolaskom. Dolaskom ovih ozbiljnih ljudi upravo, povratkom navijača,
taj Eurokup za nas te godine je bio još jedan veliki udarac kad smo ispali, da kažem, u četvrtfinalu preprošle sezone. Znači, bio je i finansijski težak za nas i tako dalje, ali svi, sad smo mi veliki brend, ozbiljan smo klub. Prošla sezona i povratak u Euroligu i ovih 540.000 navijača koji su došli, kupili kartu, su ozbiljno stabilizovali situaciju i dali veru, da kažem, i nama koji radimo u klubu, i Željku, i igračima koji su sada došli u klub i tako dalje. I sada mi smo, da kažem, pustili da radimo registraciju zainteresovanih ljudi za sezonske karte, kojih mi imamo između 11 i 15.000, zavisi, vidjet ću koju ćemo odluku doneti za nekoliko dana. Imamo preko 30.000 prijavnih ljudi da kupe sezonsku kartu. Dakle, ja nisam siguran da to ima i jedan klub na svetu. Ne kažem džabe na svetu, mislim na klubove koji igraju u NBA ligu. Dakle, mi smo zaista poseban klub, sada imamo, da kažem, već tu neki utaban put i važimo za jedan od najpopularnijih klubova i jesmo jedan najpopularnijih klubova po svim rezultatima Eurolige i navijači su fenomenalan posao odradili prošle sezone i klubu puno ekonomski pomogli sa kupovinom karata i ona akcija koja je bila jedan Partizan imamo za vraćanje poreskog duga koji će se dogoditi uskoro u jednom delu pre početka sezone je pokazala zapravo šta je Partizan. I sad kad razmislim, ona 2017. godina, bio sam u pravu kad sam dubinski osjećaj u sebi imao da je Partizan mnogo veliki brend koji nikada ne može da umre. Može bilo ko da rukovodi Partizanom, može Partizan da ima jako loše rezultate, može bilo ko da bude i predsednik i trener, ali Partizan će uvek biti i ostati veliki. Znači, trenutna situacija koja se dogodi u klubu, to je loš potez rukovodilaca ili loša sportska sreća, ali ne postoji stvar koja može da dovede taj klub do gašenja. Mnogi su ga i podaštavali, mnogi su pokušavali u borbi da neki drugi klubovi budu veći, radili svašta, da kažem, tom klubu, ali nisu uspeli da ga dovedu u situaciju da se one takmiči da bude danas veliki. Partizan je mnogo veliki brend i to ljudi koji nisu u biznisu ne razumeju. Partizanov brend vredi nenormalno mnogo. To je jedan od najpopularnijih sportskih brendova u Evropi. 100% sam siguran, a i sami naši klubski prihodi i kroz karte i kroz privatna sponzorstva, naravno država uvek pomaže, kao što pomaže i ostale klubove, mi smo uvek imali pošten odnos države ka nama, nikada nismo merili kako je to bilo prema drugima, a smo bili zadovoljni, je pokazao da je Partizan jako veliki brend. Sad kad dođete u situaciju da mi znamo da ćemo ove godine čak imati, siguran sam, i preko 600.000 navijača na, ne znam, gotovo 30 i nešto utakmica, znate koliko je to uspeh? Koliko je to uspeh za Srbiju? Koliko je to uspeh za Evropu? Kako su evropski mediji pisali o Partizanu ove sezone? Dakle, mi smo ove sezone bili na korak Final Fora. Mi je zaista žao navijača što se taj Final Four nije dogodio. I to bi bila zaista i kruna ovog našeg mučenja. Zaista je veliko mučenje svih ovih šest, ovo je sad sedma sezona u Partizanu. Puno teških trenutaka, puno sedi dlaka je na mojoj glavi zbog Partizana i problema koje su mi proživjeli.